doesn't. Gentile pari, che molta nage. Καράδες το κομψία ο δράνε ζωρέ, πρόβουδιμε στο σοκοτσιάλ. Πατράζιμ κομψία όβο δίζανιο, ο последнє βρέβε μη σε ζαγουμπέλο ούτρου. Ял κομψία, αλλά το νία звук Светлану. Μα νία што звук Светлану, она има свой мали приручни, овај већи је мој, али нема дизање. Значи, и Светлана има? Па нормално да има, па јесам ју купео прошле године у вагиново на ваша. A u komšija, pa šta se tada radi s njega? Pa šta će da radi, uvati ga pa da joj svira dok se bakće tamo s kokoške. Svetlani mi svira. Mora, šta zebavaš ti, Milorade? Pa i Gordana ima, pre neki dan sam vidio jedan, samo što na njoj ima dizanje, a na mom nema. Moja Gordana? Pa da, Gordana? Pem ti le, Gordana? Pa... Gordana? Nego komšija, pa ti beše imaš onaj tvoj mali što ga ne koristiš. Da se zamenimo, ja tebi veći, ti meni tvoj manji. Tvoj, evo roke. Beži, brate! Govorimo za... Gordana! Pa tante za kukuriku! I moj radi, samo što nema dizanj... I oni su dolazili sa tantama kod... Gordana! ...kode u Horgoš. Ne bi sad pojme... Eve ga dizanje, komšija! Eve ga, dođu vamo, bre! Gordana! ...prosto moglo da funkcioniše... Eve ga! ...da možemo da razvozimo novinare. Eto, ovaj... Dragana... Da li ste na ovoj vašoj lepoj turneji po Srbiji... Zamislite da se misli zove Zornjak, kao što je bila ideja. A pa to šala se sama nameće, to ne možda. Hteo ste pitan, da li ste na onoj turneji u Kamp Prikolici obišli Malene Klitoriće? Pa znaš šta, ja sam znao da nas slušaju u Buljaricama, ali u Klitorićima nije. Ali je malo prigušen zvuk u Buljaricama. Pa znaš šta, tražili su da imamo tamo takozvani Bulja bar, da puštamo muziku preko leta turistima. Ja sam insistirao da bude nudistička plaža, da. I da prodajemo one američke krofnice, ono, prevrelom ulju. Znaš, ono, cijela plaža za američke. To bi išlo. E, kako je ti iskustvo sa tih putovanja i emitovanja programa iz one Prikolice? To je super i jedva čekam sad na proleće novu turneju. Smislili smo i radni naziv turneje, koja će se opet baviti nekom vrstom ekološke teme. Ono, Srbija je Keva, čuje Kevu da ti duže traje. Tako se zove. Divno, divno, bravo. A niješ? Lepo, lepo. I gde ćete sve da idete? Pa bit će onako, sad imamo ideju da to bude kao koncept zanimljiva geografija, ono, grad, reka, planina, zanimanje, biljka, predmet ime. Sve što možeš da uvežeš za ekologiju, može sve. Ali kako se navikneš od to da od rane zore budeš i pričljiv i duhovit, što se očekuje od tebe i od Gorice na radiju? E, to mi baš nije jasno. Pa ne znam, to je vremenom ta promjena bioritme izazove i neke biohemijske promjene, verovatno. A druga stvar, opet se desi nešto kad se nas dvoje sastanemo u pola šest u studiju i krenemo da brljavimo i tako jedno drugo postičemo i to je... Postoji to i u psihologiji, zove se ludilo u dvoje, folija dvi. Kad jedno drugo postičete, ne smirujete, nego još i više razluđujete. Tako onda je to... Obično tako počne. Da, ja sam imao jednog drugara od Tisu Relju, ovako kad smo pojedinačno normalni smo, kad sretnemo, divljamo. Tako je, pa to je to, da. Pošto nas dvoje više ne možemo normalno ni da razgovaramo, čim se nađemo, to je prosto drugačije. I zato sam ti ja doneo knjigu kao menadžer Gorice i Jelice. Ona nije mogla da, neću sad da iznosim listu tih zdravstvenih tegoba trenutno, ali rekla je da gleda tvoju emisiju i da postavim u njeno ime pitanje zašto izbjegaš nastavno da budeš sa ženama? To je ona utvrdila gledajući ovu emisiju, to je jedan deo te karijere, šta je želala s njima da kaže. Evo, ja sam prvo, ja sam iscepio njenu posvetu, u stvari njeni bila njena posveta, pa sam ti ja napisao posvetu. Evo, hvala. Gorica Nešović, Jelica Greganović i menadžer Dragan Ilić i Kesić Kesa, dobitnik, priči nikad kraja. Inače, šta ima, šta će ti Kesa bez mesa sa starog RTS-a u gostima Fox februar 2009. Lepo, bravo. Hvala lepo. A ja moram samo da kažem da sam ja shvatio da će jednog dana mali Kesić da poraste u ovaj ozbiljnog, ne u futbolera, kesu. Nego veliku kesu. To sa starim RTS-om je jedna od najzanimljivijih i najduhovitijih stvari koje sad čuva televizija. Ja odmah nisam, da. To je, dakle, u toku demonstracija 2000. godine u vreme izručivanja Miloševića,
grupa razjarenih penzionera je opkolila kamermana i reportera Kesića i Peru Karijeru sa željom da ih linčuju, jer su oni sad sa izdajničke televizije, a onda se on setio i rekao, a mi smo sa RTS-a, kaže, ali oni su sad, gori su, oni su oni, oni hoće slobodno izruče, a onda je rekao, ali mi smo sa starog RTS-a. I oni su rekli, gde ste vraćali? Niko vas ovde neće dirati. Niko vas neće dirati, tako da, to je bio taj tijel, hvala Bekane. Lepo, lepo prisutili, da. Ja sam već zaboravio na tu priču. Hvala, lepo. Jel vi imate plan, recimo, ponedeljak radite, pa šta ćete utorak, ili je ono fazon kafica, novine, pa o čemu ćemo, to ćemo vidjeti? Pa recimo, evo, ja mogu da najem šta će biti u sledećoj emisiji, koja će se baviti temom. Recimo, danas sam uvatio, verovo ili ne, ispred buvljaka, čovjeka koji je pokušao da obije mog juga. Ja sam, ne znam, i onda ovako došao, prilazim i vidim čovjeka koji bunta po jugu starom 20 godina, oko njega su neki parkirani normalni automobili i kažem, pa dobro, brate, si ti normalan. I on ovako odigne ga i kažem, pa baš lošu drogu, znaš, onako čovjek, i ono, vidim da je jako loše. A možda neki fetišista prema jugu? Nije, nije, onako, ali to je već onako, to je taj, da li u Srbiji taj heroin toliko loš, ne znam šta je. Ili je toliko jeftin, pa ti možda dobijaš juga da bi kupio. E, a možda je on lopov patriota? Ne, da, ali kupujmo naše. I kradimo naše. Kradimo naše. Evo ga. To tebe neko zove? Limeni me zove, brati, Limeni me zove. Kad Limeni pozove, znaš, nema zezanja. On je otkrio taj talent kod mene i utvrdio da sam ja rasan gol igrač. Da, ali najviše tebe poziva. Inače, Limeni je veliki car zato što je dobrovoljni davalac krvi. Napisao je knjigu o fair playu u fudbalu i stvarno stručno vodi ovo. I slušalac je dizanja, šalje nam poruke. Stvarno? Da, mnogo mu se dopada program. Tako da je Limeni car, totalno. Jeste. Pa reci mi za lošeg policajca i dobrog policajca. Pa znaš kako, ja sam onaj, da, da, onaj što ti kao psihološki kao nešto razbija, a Gorica gađa ciglamo i baci petarde. Dobro, sve nam je jasno. Koga biste u tom tandemu najradije ispitivali? Pa stalo ispitujemo ovog direktora našeg, ono, kad će da nam stali nam normalne te plate što su nas provalili slušalci, koliko imamo, kad ćemo mi da dobijemo te naše, konačno, te plate od 5000 evra da možemo da vraćamo kredite. Pa ne znam, ono, mi svako jutro ispitujemo, zamišljamo mi te likove iz novina. Kako bi recimo sad izgledalo ispitivanje, ne znam, sad ovih što su ih hapsili za... Ma ne znam, svaka profesija u Srbiji ima svoju mafiju, nemamo voditeljsku mafiju, to bi bilo zanimljivo. Uf, to bi. Kao mi se dogovorimo, kapiraš? Da, da. Ja dolazim tebi u emisiju za repa, razumiješ? Normalno. A ti mi vraćaš tako što dođeš kod mene. Ja sad, pazi, ja sad planiram na jednu emisiju nešto kao teleshop, komercijalna fora. Samo ti ću. Ti dođeš, razumeš, i kao lafo, baš ti obukao te čega što sam ja rekao, znaš, kao, ko je nosiš ti ovo i posle, znaš, to. Super, hoćemo da ubacimo još neke kolege i da se neče... Nemoj Bekane, molim ti, reši se ove ekipe, znaš, nemoj delimo to, samo ti ja, razumeš. Pazi, ja ću te zovem i to. Ništa Gorice, ništa. Ništa Gorice, ništa ne vidim. Okej, dobro. Okej. Okej, dogovoreno. Evo rukima taj. Ruka ruci. Samo ti ću. E vi, nemoj neko da je rekao, znači... Završi se među ribama. Mada ne bi bilo loše da se završi među ribama. Da. Idemo sad na blok reklama. Ne menjajte kanal, promenite loše navike. Lepo, Fire on Republika, naš gost Dragan Ilić. Dragane! Al te voli narod. Šta šuškaš to? Šta šuškaš? Mogu. Šta je ovo? Epo ovako, povodom tvoje 100. epizode. Da? Otkud ovo? Ovo nije po... Tvoja Fire on Republika želi da ti uruči bronzanu statuu zlatnog kurjaka. Ne rise, ladno. Hvala, Dragan. Ima i diplom, odnosno pesmicu, i zamolila te tvoja Fire on Republika da je pročitala. Wow! Pa ne mogu da... Čekaj bre, pa kako ovo je?